A me gledaš tako. Zvočo, skeniram te. Kako to misliš? Ma, profesionalna deformacija, tako skeniram prasiće i ovo ostalo. Strašno. Epleni sirovino. A u dobra butkica. Moraš li ti sve kroz taj tvoj mesarski sleng? A šta je sleng, Zvočo? Nebitno. Nego Zvočo, kad već sedimo, reci mi čime si se ti bavio kroz život? Pa, za početak maline porodično. Pa, kako ti to ide? Za danas je najavljen grad. Nisam uradio protiv grada. Pa onako. A čime još Zvočo? Tapkao sam ove sličice za ove albume i preprodalo. Pa jesi imao nešto od toga? Znači, mali, ako ti dam zlatnog Batistutu, ti meni daješ 5 sličice, jel' tako? Gle, pobeže, ne da mi sličice. Vraćaj Batistutu, ma... Pa i ne baš. A reci mi ovo sa kolima. Pa našao sam dobre kanale za uvoz, počeo sam da zarađujem. I šta se desilo? Desilo se... Pa da počnem.